Dobrodošli na kanal. Prijavite se, klik na subscribe. Pre 2 dana očekivali smo pitanja novinara koja su održana sinoć kada je trebalo da bude održano izbacivanje, a pošto se to nije dogodilo, ostaje pitanje šta nas večeras očekuje u Zadruzi. Prema redovnom rasporedu večeras treba da se održi izbor potrčaka, ali ukoliko uzmemo u obzir da niko nije izbačen sinoć, ostaje pitanje da li će večeras doći do promjene u rasporedu, to jest da li će neko možda biti izbačen. Pre 2 dana očekivali smo pitanja novinara koja su održana sinoć kada je trebalo da bude održano izbacivanje, a pošto se to nije dogodilo, ostaje pitanje šta nas večeras očekuje u Zadruzi. Prema redovnom rasporedu večeras treba da se održi izbor potrčaka, ali ukoliko uzmemo u obzir da niko nije izbačen sinoć, ostaje pitanje da li će večeras doći do promjene u rasporedu, to jest da li će neko možda biti izbačen.